Znači, imate ga prebaci, njega tako mi pusti taj deo koji je. Znači, uopšte ga ne tražim. Nizu gustavu, nizu. Pusti mi on tako ide. Ne stiste mi... Sluši, meni stane na kraj. Sluši, ne stiste mi... Zašto je žuri? Brzo otvoriš, moram sačekati. Pusti, pusti. Sačekaj da ti napiše ovde napis. Challenge, ono i ono. Sve da učiš. Uspori. Ja gledam da što pre otvorim, da se pre bude problem. Spreman. To je problem. Sve to uradi samo polako. Ja bih volio sad da budem čas. Meni ne vrati pre akcije. Vrati ti na što meni, vrati. Ja kad vratim ono, replay, kad hoću ja pustiti, budem i na kraju. I moram da zaustavim. A zašto ga zustiš i odnosno stisneš ovo i live? Stisne me 3. Dobro. I sad čekam, kliknem na crno. I kad se pojavi crno, onda je na ovo. Pa onda sad čekaš malo i onda je na kraju akcije. I onda moram sa Z da vraćam, moram da vraćam na 30 sekundi. I kad pustim, evo onda počnem. Zato razumije da ovo nismo se... Znaš što je zanimljivo? Isto predstavljivo. Vidi ovo, uvezitni problem u sve. Video, ovde je challenge i video. On dođe ovako ovde, krene da trza i onda preskoči ovo i nastavi, trza i nastavi. A ne, znaš što se dešava? On snima konstantno. Kad ga ponovo potrošiš, ti gledaš ono što si ti već... I onda se pogubiš, više ne znaš da se. Znači, pojenta je što on snima i... Pa kao ono pre što je radio da bi. Ti kad stiste šef 3, ono što si ti radio, što si snima i do 3 minuta. A on dalje snima. Sad kad neko gleda na što budemo gledati na YouTube, gleda znači to će izgledati kako. Vraća od pove, ako će drugi već, vraća se onaj, da što je to znači. Ovo je otvara, da ide. E to će sve biti uvijek. Jer on to sve snima. Fora je, znači kad uradiš taj F3, da čekaš. F, malo sačekaš. 3-4 sekunde, onda ti tiš. Ja meni dođe od kraja, ja svaki put se mora vraćati. Mogu da ubacim ovdje. I onda ja kad počnem. Ne, radim kad bacim. Ja sam tamo kad sam vidio kako je radio. A kog je sad ćeš da ti napiše čas? Ja nemam pleo, ali kad otvorim, da ga pustim, on je meni... Ja tebe razumijem. Timeline mu je na kraju. Ali zato ja pustim duže tim. Da pustim, on... Onda moram više da vraćam. Ako ga pustim i sad čekam to što ti kažeš, onda bude 5-6 sekundi i kad se vratim, onda se Z ne dugo čekaju dok se ja vratim na akciju koja je... Debi, ja. A ja sam imao ono kad sam došao kod njegu, u akciji ovaj bakar čevi, da je u akciji se zavljaju do kraja i posle toga konsultacije. I posle konsultacije da je to ponovno, a to je bakar čevi. Prošlo 2 minuta, tako je meni bio problem, ne mogu vratiti. I onda mori da vraćaš čepu dugo dok ja krenu nazad od zadnje. Aha, tu kad je puk. Ne, nisam. Ti si bolje bio. A ja kad ti prije sam vidio šta ću raditi. Ti si trebao opet izađeš u live, ponovo da stisneš Ctrl F3. Dva puta sam to radio. Ali ti opet gledao sam isti deo koji si već promotavao. Nisam. Kako se gleda? Evo pogledaj u snimku, vidjet ćeš dva različite. A kako se gleda? Zato što sam stopirao pa si otvorio file koji je snimao i vratio taj file. Nisi vratio replay, nego si vratio file. Da, ali to prvo vratio replay i na replay ti je nosak to što ti radi. To je bilo i kod... To je bilo i kod... Kod Adem. I ovaj zadnji challenge, ne bar smo otvorili file. Iz trećeg puta. Tri file je namistio i treći file. Da, ali pustio. I išao je. A ova dva je iđe. Da. Samo je fora kad sačekaju što mu treba vremena da izrenderu. Znam, da si jasno mi, ali jeli, ako ga ja pustim, onda dugo vraćam, to mi je već 10 sekundi. A ovi tamo skurac već stoji iza leđera, ima još i dišta iza vrata. A ovi hoće otak. Da. Jer su navikli, navikli smo ih na otak. A i da piš odmah. Mislim. Da, mislim sam da. 8-6. Ja ću kod mene izgledati. Stavim zrobu. Slušaj, sad? Ja ću baciti, da lepim bilo
ništa, samo ga... A jeste ga ispratili kad spusti? Jer kad se spusti, pa kad ga podigneš, desi se posle 10-15 sekundi on prekine snimanje. Ne, ne. Ali no, samo jednom se vidi. Isto sam i samo jednom što dada pio, tu imam objašnjena kako nešto prati i ono gledam. I znaš kako sam vidio? Vidio sam jednom da mi kao ne piše snimanje i ubi se čaje. Ja stisam to, ti vlaki s krivom taj gripu, nemam pojma kako. Sad, da li on snima kad piše da ne snima, ja to ne znam. I znaš šta je bez veze? Bez veze je ovo kako piše, ovo stop i start. Ne možeš jako brzo, lako da vidiš da snima, ne znam. Znaš, nije pregled. Ti sad gledaš... Znaš šta je isto sranje? Sranje je što ne vidiš kao ti sad piše da li imaš fajl ko se... Jer imaš pojma. I ne možeš da reaguješ. Da, da. Te snimiš jedan video. Ja posle 15 minuta sam otvorio, vidim da nije sad pišu klipove, da ima možda 3-4. I mene mi opet... Ima tri korove! Ima da pa! Ne, nisu ni korove. Da pa ima! Ali, ti pak ti sad nemaš pojma šta si uradio. Da pa! Ovako imaš fajl koji vidiš da to ima, da ti pravi. Jel imaš kontrol, imaš ti ko vidiš da radi. Copy, paste, kreće. A ako je već sam, što ne koristim na ovom mjestu vidije? I možda ću se koristiti za backup snimanje. Da snimam na dva mjesta. To što se ne daj Bože. Da ne daj Bože. Da li imaš sensor? Imaš sve iste snimanje. Ali samo da imam ima čelnik. Ne znam što mu nudim. Ne mi ne znam. Oni već je da opravi. Da li je da ti se sve opravi. To li sva? Moram da skupavim. Ne moram. Kad budu napravili da ovo radi svoj jedno, ne treba im ništa, ovo ne treba. Ni laptop, ništa, ni ovo. Jasno, kako će da dobije kameru u laptopu? Pa samo taj Ađa, koja košta 150 eur. Smijetene 150 eur. A kako će da rade live stream? Sve. Provjerim.